Hvala, Kej, negde oko 18 časova danas je prvi dan priprema naših košarkaša za novu sezonu. Mi koji dugo pamtimo, sa nestrpljenjem smo očekivali da se Pirot vrati u drugu ligu i to je prošle sezone ostvareno. Uspeh se vezuje i za ime Zorana Petrovića, koji je umeo da razume naše košarkaše, ili ja bih rekao da ih dovede u red i traži od njih ono što je bilo neophodno. Danas smo se čuli, govorili smo za naše slušalce, ovo je za naš portal. Evo da kažemo, počinje nova sezona u novoj ligi, a ja se nadam i sa pojačanim timom. Pa sigurno, trenutno imamo od pojačanja tu Stanela Mukanovića, sama je na treningu Ivan Pendić. Nadam se da će biti još bar dva pojačanja koje će upotpuniti Dragan Roster, koji je uglavnom od igrača koji su prošle godine izneli ligu. Na kraju kraja ispoštovali smo te momke koji su zaslužili da taj uspeh koji su ostvarili do sledeće godine i igraju tu B ligu ili drugu ligu, kako se zove sad. Veliki problem te lige je koja je puno izjednačena i može da se desi da čak pola lige ispada na kraju sezone. Zato moramo napraviti jedan dobar tim, moramo dobro da radimo, dobro se spremimo. Da, očekujemo da nas posluži sreća sa zdravljem, sa tim poslednjim loptama i da se nadamo da ćemo postati jedan stabilan drugoligaš. Obično treneri prave skicu svoje ekipe ili roster, kako je zovete, za novu sezonu, pa pretpostavljam da ovde nisu svi. I od starih igrača nisam još video sve, ali pretpostavljam da očekujete da neko dođe baš na nekoj poziciji. Pa očekujem sigurno još dva pojačanja, mnogo toga će zavisiti od budžeta, od ponude, od igrači su trenutno vrlo hlapljivi, da kažem, u ovom trenutku. Sačekat ćemo dok možemo. Siguran sam da ćemo dočekati ta dva igrača koji bi napravio od ovog tima jedan solidan tim, koji bi možda mogao da se upusti u jednu borbu za čak i gornji deo tabele. Upravo to, vi znate protivnike, znate ekipu, znate kvalitet. Rekli ste im, pretpostavljam, u Srbiji se uvek događaju neke reorganizacije, neke izmene. Ne znam o čemu se ovo radi, zbog čega toliko ekipa, ali gde je naša mera, da tako kažem? Pa siguran sam, ako uradimo to što smo zamislili, da je mera sigurno gornji deo tabele. Sad to nije meni u korist da ja pričam. Zbog svoje odgovornosti, ali sam siguran da kažem, ukoliko dovedemo ta dva igrača na pozicijama koje nam realno, gde nam realno fale, da imamo jedan dobar kostur sa, ne kažem, bilo koja dva, ali sa dva igrača kakvi očekujemo da možemo da dovedemo, da bi bili na solidan i respektivan sastav. Problem druge lige, rekao sam već, ona je vrlo ujednačena. Evo, zadnje tri godine siguran sam da dve pobede dele od ulaska u ligu do grčevite borbe za opstanak. I to je jednostavno tako, svaki kiks je mnogo veliki, naročito kod kuće. Svaka pobeda na strani te odmah stavlja u neku borbu za vrh tabele. Ja se nadam da samo nećemo kiksati, to podrazumeva pobede kod kuće pre svega, i da ćemo na strani tražiti taj neki prodor u gornji deo tabele. Mislim da ćemo napraviti dobro. O tome ćemo te govoriti i za kraj, samo pretpostavljam da nema para za neke planine i ne znam šta, kakav ste program napravili. Pa da budem iskren, nisam nešto ni insistirao na tome, mislim da je to već u neku ruku i prevaziđeno. Mislim da mi imamo ovde vrlo dobre uslove za trening. Imamo i trenerski dom ako nam treba da se pokupimo. Jeste, imamo odlične terene tu na Keju, na stadionu, ovde hala relativno slobodno, naročito u ovom periodu kada ne radi škola. I što bi se sada te neke pare bacale na nešto što će da traje 7 do 10 dana, a to jednostavno nema tu svrhu, nema tu neku svrhu da sad sve što isto 3 nedelje kaže na planini da nema neke svrhe. Lepo je otići, lepo je zbog druženja, socijalizacije, stvaranja nekog ambijenta i dobre atmosfere, lepo, ali mislim da imamo sasvim dobre uslove ovde da radimo i utakmice da igramo tu okruženje. Bićemo strpljivi, ima još mnogo pitanja, vreme će odgovoriti na neka od njih. Za kraj, samo jeste napravili i svoj tim saradnika ili još ne? Pa uglavnom je to standardno. Marko Spasić će ostati moj prvi pomoćnik, profesor Milan Stavrović će raditi na kondiciji i to je to. Lak je s nama na klupi i mislim da ta dobitna kombinacija ne bi trebala puno da se menja. Dobro, neka se sreća. Hvala.